funkcionamo do neku. Evo i kod vas se nasipa ovaj put. Pa, ko što vidite, loše je bilo ova deonica ovde, da nismo mogli ni peške da prolazimo. Ali evo, napokon ovih ljudi koji su prošli ovde i videli kako smo se mi mučili, izašli su nam u susret. Tako da, nadam se da je dobro ovo urađeno, da se prođe koliko toliko bez problema. Vama je Direkcija za urbanizam pomogla da ste, jel? Jesu, jesu, i oni su uradili ove pute, evo ovaj urbanistički plan je urađen dobro. Zahvaljujući ovim ljudima. Eto ti. I put nam se radi. I put nam se radi sad, uradili su. Imaju ovo još nešto da završe, hoće da ni završe ovo ovde. Svima redom. I hoćeš da mi se predstaviš? Ja sam Fajz Vatić. Ti, Hasib, ti si dosta isto pomogao. Pa znaš kako, dolazio sam tu, obilazio sam te ove ljude. Kaže, posle ne znam koliko vremena niko ih obišao nije. Uradili smo im rasvetu, obećali smo im da ćemo im odraditi to put. Što je stvarno nemoguće bilo i prići, ono što kaže, pješke i autom i da priđu i da dognaju materijal i kuće da pravi to ono. Znači, u saglasnost uz, možda kaže, direktoru odobrenje i njegovu pomoć i predsednika Hazba i moje angažovanje, znači, to će ljudi napokon dobiti ovaj put, koliko toliko ima, sve bolje od bolje, ali nadam se sad zasad bolje nema. I nadam se da neće ostati na ovome, da će se raditi dalje i u buduće, i eto ko. Rasvete urađene. Jesu, urađene rasvete. Put je urađen, nasuće se i ovaj deo tamo krak i dolje niže sve. Tako da... Jeste, vidiš, evo ovi ljudi ovde su cokli i zlili da grade kuće sad. Evo, samo zbog ovih puteva ne može da materijal vuču i da radu. Sve je to bio problem. Prilaz, put. Prilaz, jeste. Znači, ne mogu da priđu ljudi, da dugnaju materijal, da ne mogu da dođu da rade i tako. Znači, nadam se sad će da će ono što kaže, će im ovo dobro doći, tako da će moći da nastavi da radi. Što su započeli i što su, ono što kaže, zamislili. Vašta.